Kada zaronite u dokumentaciju, onda vidite da ste na neke stvari vrlo, vrlo dugo čekali. Pre opet nešto, 25 godina, ja sam bila kod Gordane Kujić, koja je objavila Miris kiše na Balkanu, knjiga je išla od ruke do ruke i trebalo je mnogo, mnogo vremena da ona bude prihvaćena na neki način i pretvorena u seriju. Podsećam vas na jedan veoma značajan deo te emisije. Ja sam u stanu Gordane Kujić i razgovaramo o Riki Salom. Ovo je slika moje tetke Rikice, koju je hteo slikar Mladen Josić da slika i to je bilo jedno dugo pregovaranje, zato što je on insistirao da je slika nagu, a ona to nije htela. U Beogradu se govorilo da je ona balerina sa najboljim proporcijama. Ona je bila vrlo mala i vrlo lepo građena i kada je bio taj predlog, kada se pregovaralo, ona je insistirala da bude u nekom od svojih kostima. I pozirala je, na kraju je slika bila gotova i ona je bila jako nezadovoljna tom slikom i zato je uzela jednu vazu ili nešto i toliko je bila besna kada ju je videla jer je smatrala da to uopšte nije ona, da je slikara skoro pogodila tom vaznom. Možda je ona bila na neki način s polja gledano najinteresantnija, najživahnija, najpunija boja, ako može tako da se kaže. Bila je možda i na neki način slična autoru knjige. Vrlo usamljena, a vrlo željna da bude uvek sa društvom. Društvo je jako volelo, tadašnji Beograd ju je držao na rukama. Bila je izuzetno šarmantna, uvek pričala divne viceve, tako da nije imala samo uspeha na pozornici, nego je bila jako omiljena u Beogradu. U trenutku kada je bila na vrhuncu slave i kada je trebalo da potpiše ugovor sa Sadler's Wellsom, skočila je na sceni, pala je, igrala dalje, ponovo pala, ponovo igrala i na kraju morala da prestane da igra. Aleksandra Bibić, je li prvi put vidite ovo? Prvi put. Jeste je videli? Nisam ovo pre videla i oduševljena sam, potpuno su mi krenule suze bukvalno na oči. Znate šta, to je velika tragedija koja se njoj dogodila, ali sad o vama, vidite. Baletom se bavite od 3. godine, igrali ste glavne uloge u Narodnom pozorištu, ili tako? Nečista krv, Kraljica Margo, Uspavana lepotica i bili ste uvek u dilemi da li da se bavite baletom ili da se bavite glumom. Da li uloga koju ste dobili u Mirisu kiše na Balkanu, gde igrate Riki, da li je to vas opredelilo sada? Pa, moram da budem iskrena, još uvek nije, zato što sam ja, mislim, ja se bavim baletom od svoje 3. godine i ceo život sam posvetila baletu. Međutim, uvek mi je gluma bila ta koja je uvek bila tu negde i uvek sam htjela da se bavim glumom. Evo tu ste, pogledajte. To je ta sekvenca kada ste pali na sceni, jel, kao Riki, i kada prvo pitanje koje postavljate, da li možete da se vratite na scenu? To preživljavate svaki put, jel da? Pa jeste, teško je to. Mislim, takav je baletski život. Stalno se dešavaju neke povrede. Mislim, evo meni danas boli, ja sam sad došla sa probe, imam uvek neke povrede i uvek je pitanje kako, šta, ajde idem kod lekara, uradim ovo, uradim ono, to je negde normalno. Vi ste jako lepo izneli tu ulogu, emotivno ste izneli i kao da ste to nešto i preživeli zajedno sa njom. Pa, jesam, mislim, ne bi mogla drugačije. Ne bi mogli svaku ulogu koju ja radim i u pozorištu, trudim se da je preživim nekako, da jednostavno uđem u nju, da budem neko drugi. Šta ste sada, kada bi morali da se predstavite, kako bi sebe predstavili? Kako bi sebe predstavili? Da, šta bi rekli? Šta bi rekli? Da li ste balerina? Da li ste glumica? Da li ste šta? Ja sam umetnik. Tačno sam to mislila. Vi ste umetnik. Da. Je li vas je ova uloga ispunila? Jeste. Je li vam je dala šansu?
veliku. Je li tako? Veliku. Imam utisak da vagate sada, da tačno razmišljate i vodite računa o svakom svom koraku. Jer znate da vam je ovo šansa, je li da? Jeste, jeste, to ste u pravu, ali negde me i ova uloga oslobodila. Čega? Ne znam, oslobodila je neke emocije. Ja mislim, eto, sad sam se vratila sam se u formu, vratila sam se svojim ulogama u Narodnom pozorištu i negde osjećam da sam na sceni slobodnije, nekako drugačije igram nego pre. Tako? Da, i mnogo sam srećna zbog toga. Mnogo vam hvala što ste ukazali čas i došli u ovaj program. Hvala puno vama. I baš sam želela da razgovaram sa vama. Znala sam da imam to, znate? Znala sam da imam to i da sam rekla, to moram da vam pokažem, jer sigurno to do sada niste imali. Divno, hvala vam puno na ovo. I hvala vama što ste došli.